Slušaj, bolan, ovo je. Prije par dana dolazi neki lik teretanu gdje trenira. A mršav von ba, nemaš ga šta vidjeti, kontaš, ono, baš goljo neki teški. Govori ovom treneru, slušaj, ja samo hoću da privučem žene, koja je najbolja sprava za to. I šta mu kaže taj trener? Kaže mu ovaj trener, idi na bankomat, imaš jedan tu ispred. Da vidimo ima li ovih. A jebote pa džes. Nema ih skoro godinu dana, jebote, morat ću promijeniti kafan. Znaš šta? Možda su skontali neke pare pa zatvorili i otišli vani. Ja sam ih video zadnji put u Rusiji prošle godine. Mile vozio Lamborghinija, Šemsa Ferrarija, Ante Bugatija, nemam pojma otkud im lova za to, ali... Posle toga sam ih u stvari samo jednom video, ali nisam siguran da su bili oni, kad je policija ganjala neke tamo po Moskvi. Ali čuo sam malo na njih. A čuj to. Aj ništa, naćemo novu kafanu. Nego, jel no Messi tamo pije? Ajmo sjeti sa njim malo. Što da ne, idemo se pozdraviti bar. Samo sekund. Izvini, ne mogu, ja moram ići, žena me zove, nešto je jako hitno. A je li žena ili ti je to ona druga žena, kontaž? Aj bre, nemoj zajebavati, znaš da sam to rešio, nego idem ja, pa vidimo se posla na treningu. Aj, vidimo se. O, Messi, bolan Jesse. Zdravo, Jacksone. Evo, malo odmaram, dođem ovdje na piće, ali ovih nema nešto, pa sjednem ovako ispred, popijem koju i odem. Znam kak ti je. Nego, šta to radiš, ba? Kak su to papir? Jel to opet nešto za poreze muljaš, ili? Ma ne, ali ne znam da li bi trebao reći, nešto je privatno. Aj, bolan, šta si se stisnuo? Neću ja nikom reći, neću materi. Pa, vidiš, jesi li ti slučajno čuo onu pjesmu Fenomenalno od Ronalda? A gdje nisam, bolan, pa svi je znaju. Mi je zanovu pjevali. Fenomenalno osjećam se, Edo Edin, ja zovem se. Viš kako je lako, samo otpjevaš svoje ime, kontaš i bude ko da si je ti pisao. Sad kontam, bolan, sad kontam, to je stvar ovdje. Jel to i ti pišeš pjesmu, bolan? A je, sad mi je jasno. Nego, jebi ga, koliko ova ima? Preko 1,5 milijuna pregleda, nema većeg hitaba. Lako ti je ganjat se sa zlatnim loptama sa njima, ali ne možeš da pjesmu napišeš korona, jel da? Ma da, nešto, mislim, kao pokušao sam napisati, ali vidiš, ne znam, kao da nisam pogodio temu ili rime, ne znam, kakav si ti sa pisanjem, da li bi mi mogao slučajno pomoći sa ovim? Pa što nisi odmah rekao, bolan, da je u tom fora? Slušaj, ti nisi znao šta je lopta kad sam ja s Haldom i Lukasom sjedio po kafanama i pisao im pjesme. Obojici. Istovremeno. Nego, da vidimo što imaš ovdje, šta bi mogli... Samo, aj nam prvo otvori po jednu da se osvježimo, pa ćemo da počnemo. Znaš šta? Čini mi se da ovo i nije tako loše ispalo na kraju. Možda će i biti nešto od ovoga. Ma ja šta, bolan, bit će hit, samo trkni do studija i snimi to, bit će hit bolje od Ronalda 100%, 100%.